Dakle, pitanje je o čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji. Niđo, fotografija je vrlo uzbudljiva. Ronaldo je u prvom planu kao bista. Glava mu je kao ka nebesima, ali oči su mu zatvorene i usta su mu blago otvorena, što očekujem da će biti bitan detalj za sve vas. Dakle, o čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji? Izvolite, gospodo. Mitro je frajer, ja bi malo da ga macnem. Žikata. Lele, sad će i Makedonci da me zajebavaju. Daj kad sam već nevidljiv na terenu da probam i da se popišam. Ajde, Niđo. Ok, dramatično, kapitensku traku skidam i bacam za 3, 2, 1, sad. O čemu Ronaldo razmišlja na ovoj fotografiji? Ah, probavita. O čemu Ronaldo razmišlja? Aj što moram u baraž, ali što Vučića ne puštaju na RTS. I on da im ponudi milion evra je. O čemu Ronaldo razmišlja, gospodo? Još uvek si najlepši, još uvek si najlepši, još uvek si najlepši. Izvoli, Niđo. Evo, priznajem, nije mi lako, kako ja znam ovu pesmu? O čemu Ronaldo razmišlja? Pa zar Gudelj da uradi više za Portugal od mene? Idemo, gospodo! Kad bi znali da sam igrao dvojku na ove seljane. Ajmo, momci, o čemu razmišlja Ronaldo na ovoj fotografiji? Jo, a bi se ja tuširao s onim Rajkovićem. Nemoj se nerviraš, diši duboko, otresi rukama, otresi rukama, otresi rukama te, mate kaora! Bože, zašto nismo ispoštovali dogovor iz slačionice i ostavili srce na terenu? Dobro, jer imaš, Niđo, hoćeš nešto, ajde. Idi sad u baraž, zvezdo, zvezdo, granda! Na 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 na. Jao, što je dobro što je skinuo dres. Dobro, ja bi se, ima neko nešto da... Evo, uvek, dobro. Evo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.